Nakon prve pobede u drugom delu šampionata Linglong Superlige Srbije nad ekipom Inđije, fudbalere Napretka u petak očekuje gostovanje ekipi Vojvodine u Novom Sadu. Trener Kruševljana Milan Đuričić očekuje težak meč, ali povoljan rezultat. Sad imamo jednu utakmicu protiv trenutno trećeg tima u zemlji po tabeli, u kojoj neće biti lako, sigurno, posebno što smo mi opterećeni neigranjem određenog broja igrača zbog povrede, još i Surdulice, neće biti spremni za ovu utakmicu protiv Vojvodine, ali naravno mi ne ističemo belu zastavu, niti ćemo isticati ni jednu utakmicu u narednom periodu, učinit ćemo sve da se vratimo neporaženi iz Novog Sada, neće biti lako, ali ja sam i kad sam prvi put došao ovde rekao, a šta je u životu lako? U principu sad nas i ne interesuje ko će dati gol. Nama su važni bodovi i da ti bodovi budu za nas neki, rekao bih, što pre opstanak. Vojvodina je naravno, bio sam dva puta trener Vojvodine, je tim za respekt i mi ih respektujemo, apsolutno se ne plašimo nikoga, učinit ćemo sve da se vratimo s povoljnim rezultatom, ali ako se ne vratimo, imamo sledeću odmah u sredu utakmicu s Radom, za koje je takođe za nas ekstremno važna. Fudbaler Saša Marjanović ističe da neće biti lako protiv ekipe Vojvodine, ali se nada dobroj utakmici i bodovima. Dobar tim, dobar trener, ali i mi imamo nadu, mislim, verujemo da pre svega da pružimo jednu dobru utakmicu i iz te dobre utakmice da očekujemo, da kažem, povoljan rezultat. Sad, šta je to za nas povoljno, vidjet ćemo na terenu, jer utakmica nekad donese da i bod je dobar, a nekad nas može da krene utakmica, pa da i tri, da ne budemo zadovoljni sa jednim bodom. Tako da, nadam se dobre utakmici i da mi nastavimo da napredujemo kao tim i da skupljamo bodove. Utakmica između Vojvodine i Napretka igra se u petak 26. februara od 15:30 u Novom Sadu.